Futbaleri Sloge su od starta krenuli ofanzivno, ali su gosti u 9. minutu pogotkom Vasiljevića prvi stigli do Vojsa. Samo što su pošli sa centra, domaći su izjednačili. Jovanović je tada bio strelac, baš kao i u 17. minutu kada je Sloga povela. U 33. minutu Vlašić postiže autogol i dovodi budućnost do izjednačenja. Izuzetno teška utakmica danas, mi smo to znali. Sigurno da nas je motivisala te priče da je već Sloga iz Požege napred upisala 3 boda. Mi smo ovaj tim kompletirali zadnjih 10-15 dana. U drugom poluvremenu na terenu je prilike stvarala samo jedna ekipa, a to je bila Sloga. I to je se vidjelo posebno u drugom poluvremenu gdje su nas natrčali, međutim mi smo pri kraju utakmice imali 3-4 kontre koje nismo rešili i mislim da je rezultat od 2-2 realan i ja mogu reći da ovaj tim budućnosti Zarilja tek će za 10-15 dana liči na sebe i mi ćemo sigurno u naredne sedmice dovesti još 2 pojačanja. Sve u svemu, fudbaleri Sloge nisu uspeli da iskoriste prednost domaćeg terena i ostvare pobedu protiv Novajlija u ligi. Cijele nedelje sam govorio na igračima na opreznost, da nemamo lakog protivnika. Zavarala nas je ta utakmica koju smo gledali njih prošle nedelje protiv Jošanice, gde su pobedili 4-1. Mislili smo da to mi možemo lako u nekom ritmu da pobedimo, međutim, grdno smo se prevarili. Strateg Sloge priznaje da je možda pogrešio što je u startu drugog poluvremena prerano izveo Tošića. Malog bonusa koji je sasvim dobro odigrao to prvo poluvreme. Mislio sam da ću sa Bogićevićem koji je iskusni igrač dobiti nešto gore i sa Lukićem, međutim mislim da sam u ovom momentu danas stvarno ja pogrešio. Nisam dobio ništa, još na sve to Lukić mi se povredi odmah u 55. minutu. Onda izmene pravimo i one što nismo ni planirali, ali opet kažem, jednu stvar samo zameram svojim igračima. Problem je, postali smo jako sebični, pogotovo u realizaciji. Mislim da ni ove šanse koje smo mi stvorili u drugom poluvremenu, to je 5 idealnih prilika za gol. Požežani u narednom kolu gostuju Bogatić u domaćoj Mačvi, a budućnost u Arilju dočekuje Trepču iz Kosovske Mitrovice.